zato što i moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Slime Rancher, tak da brzo iskrivite sa lajkom, jer ako želite još ovoga, zaštitite subscribe, zaštitite like. Ajmo jedno 7000 lajkova na ovom videu, ako želite nastavak Slime Ranchera, znači da znam da vam se sviđa i da znam da želite da krenem dalje sa tim serijalom. Mi nećemo puno dulji, dolje u opisu samog videa imate link za giveaway gdje možete osvojiti ove brutalne slušalice. Tak da klikni na link, idi osvoji slušalice ili možda hoodie ili neku šniter majicu. Uglavnom, sve ćeš vidjeti na samom linku, samo klikni. A sad, šniteri moji, idemo sa prvom epizodom Slime Ranchera. Šti trivoju u samom videu, znači danas igramo Slime Rancher i molim vas, nemojte u komentarima pisat haha, Podmaster je krenuo, ti ga kopiraš, ljudi, nemojte pisat, molim vas to, jer nema nikakve veze, mi smo gameri, svi snimamo sve igrice. Uglavnom, danas igramo, kao što sam i rekao, Slime Rancher, tako da ćemo krenut. Ja ne znam ovo igrat, znam da trebamo neke slajmove, game name adventure, znači game name, nazvat ćemo, jel imam ja svoje ime neko, ja ću staviti Marko Kece, sad ja ne znam. Pišite mi neke savjete, pišite mi svašte nešto, jer bi volio ovo da podržite sa lajkom. Jer ova igrica mi se čini jako dobrom, tak da brzo pišite, podržite to. 1000 svjetlosnih godina, šta je ovo, kako ovo brutalno izgleda. Inače igram na 240 Hz u 2K rezoluciji i moram vam priznat da ova igrica brutalno kako izgleda i već mi se da samo već sviđa. Uglavnom moramo jump space i hold shift to sprint, okej. Znači moramo proći ovaj tutorial, dobro. Šta je ovo? Znači desni klik. Aha, moramo držati, okej, usisavati. Dobro, to znam da usisavamo. Aha, okej, ovo je za sprint, dobro. I sad imamo middle select away. Aha, dobro, ovdje kao 1, 2, 3 možemo. Dobro, imamo shot. Dobro, ajde, 1 i kaj, hoćemo nahraniti ovo. O, dođi vamo, ček da te, pokopio se svoj prvi slime, ljudi. Ajde, dođi vamo. Čekaj, jel ima koji još? Čekaj, a kak sad ja njih bacam unutra? Ne, ovak, dva. E, aha, sa ljevim. E, evo da vas nahranim odmah. Čekaj, evo vam. Hrani, džubrat jedna, znači jedite. A šta je ovo sa zvijezdicom? Mogu ja to pokupiti? Dobro, ne mogu. Vidi ovo, a gdje si? Alo, Dragane, slušaj, vamo, dođi vamo. Nemoj da bježiš po mapi. Višam u malinoga, čekaj, šta je ovo? Kokoš. Food type meat. Okej, znači to je hrana. Jedan, baci. Šta se ako ja kokoš bacim njima? Hoće oni pojest kokoš? Hoće pojest! Pojest kokoš! To je ovo, nekako ovo. Neke kakice oni tu nešto puštaju. Šta je ovo? Ja se sad usisao svog slajma. Bježi. Dobro. Kada slajmovi jedu, oni rade plorc. Aha, to su neki kao plorc. Aha, dobro, okej. I šta s njima? Mogu ih prodat, ja mislim. Šta je ovo? E, to activate. Kako ću aktivirat? Čeće, 250 golda. Imam. A šta trebamo napraviti? Garden? Dobro, čekaj, idemo po tutorialu šta mi kaže. Znači, moramo ići gore, jer možda moram tu. E, tu activate, tu ih bacamo i dobijemo gold. Okej, nice. Dobro. I šta sad tu? 404 imamo ovdje, dobro, ne znam šta je ovo. Znači, moramo se prebaciti sada, čekaj, gdje ja ću ovo? Jel ja mogu nešto kupit? Čekaj, ovo je vrt. E, hoćemo napraviti neku vrt? Pa napravit ćemo, da. Napravit ćemo da ovo bude vrt. Dobro, čekaj, šta je? Aha, to šta ćemo sadit? Znači, sad ćemo saditi mrkve. Kako brutalno. Slušaj, alo ti, Dragane, slušaj ti najdeblji. Sad ću te ja nahraniti još, nemoj ti brinut. Jel ja mogu već njih usisavati? Još ne mogu, još nisu narasle. Dobro, mi možemo već krenuti istraživati, sad ja ne znam kud trebamo ići, možda ovdje. A, djeci meće, Dejan, dođu vamo. Sad će se sve slajmove će pokupit, baš me briga. Brutalni su. Brutalni su slajmovi. Šta je ovo tu? A, šta je ovo? Kaže, press to activate. Okej, ne zanima me to. Ajmo dalje. From Casey. Šta Casey hoće? Imamo mail od Casey. Ja, moramo se vratiti po mailove. Ček da ja pokupim ove slajmove. Čekaj. Gde dođe vamo? Kako oni tako bježe? A ja moram malo bolje to obazit kako ja to. Dobro, čekaj. Nešti bježa. Čekaj. Ovo, šta je ovo? Ovo kao neke breskice jabuke. Šta je? Ne! Juj, znam šta je to. Znam, a ne znam, ljudi, ne znam kak si kaže to na hrvatskom. Al znam šta je. Žao, carrot, više, lakše mi na engleskom, mislio sam na mrkve, hehe, da sam mislio. Ajmo, vratimo se, dobili smo mail, a sad ćemo mi njih hranit. Znači, hranit ćemo vas, sve ću vas nahranit, čekaj. Jo, koliki su.
Čekaj, ja mogu još, ne mogu još, nisu narasle. Dobro, čekaj, daj mi ovo. Jao, sad sam pokupio slime. De mi ova mala govanca. Dobro, čekaj, ti su slimeovi. De, disco banasa i husisa. Srti, ali gle, imamo 8 plortova ovih. Hajmo prodat prvo te plortove. Dobijem neke pare. Ovo, smo zaradili. A čekaj, kak ja mogu vidjet mail? Šta ja imam sad za mail? Aha, okej. Star mail, dobro. I Casey da me pozvala main. What's like to sleep for a whole year? Kako je prespavati cijelu godinu? Did you dream? Da li sam sanjao? Da će sad njezno pismo čitat. Ljudi, pa ona nije normalna. Dobro jutro, dobar dan. Novi dan. Čekaj, ne. Došao neki novi slajmić. Čekaj da ga puknem unutra. Jel oni mogu preskočiti ovo? Čekaj, jel oni mogu preskočiti ovo? Čekaj. Jel ja mogu to povećat? Koliko mi treba? Koliko mi treba? Kako da ja povećam to? Aj, wow, 350 mi treba, ljudi moramo, moraju mi dati ova govanca. Znači, čekaj, ne da bacam kad se, to se moraš naviknuti, nemoj to raditi. Treba mi hrane, idemo po još ovih slajmova. Čekaj, da vratimo taj jedan slajm, hajde unutar ti. Merde da ja, nemoj me nervirati. Nemoj ti meni javkat, ništa. Ođe vamo, ja ga vidi ovo. Ja mogu uzeti, hrane još hrane. De. A evo ga ide. Noj, kako ovo, ljudi moji, ova igrica je prebruta. Ne! Jo, vidi ovo. Jo, mrkve. Imamo hrane. Čak idemo još istraživati. Idemo full. Gledaj, oni ostavljaju plotove i ovdje. Nice. Šta je ovo? Ne znam šta je to bilo, ali dobro. Nema veze. Dobro, uzet ćemo što više možemo. Evo, hrana, to nam treba. To nam je jako bitno, zato što ćemo dobiti onda pare. Da ćemo moći ovoga podići onaj zid da nam ne mogu... Slajmovi, aj taj se smije, aj ja si slatki, vidi ga. A vidi i ovog veđa, dođu vamo. Vidi i ovog Žorža, Žorž, dođu vamo. Kako oni kakaju ove plortove. Jo, već ih imam 16. Daj, čekaj da ih prodamo odmah. To, reci da ćemo imati dovoljno. Jao, malo nam fali, ali nema veze, imamo mi dovoljno slajmova. Ček, sad ćemo mi njih nahraniti. Aj, mrkva, jedi. Ajde, jedite. Aj, kaki te plortove, to treba meni. To meni treba. Ne. Čekaj. Dobro. Dobro, imamo tu 3 komada, ali još će nam trebat. Ali nema veze, ajmo nahranit. Koliko možemo. Možda možemo ovu... Kako da... Čekaj, uzet ćemo onda ovo. Ma, hranit ćemo mi njih sa kokošima. Baš me briga. Na, jedite kokoš. Čekaj, 3. Kokoši pojedite. Pa de? Kako ne mogu? Pa neće oni... Čekaj, ja ću pobacat sad ove. Ovi, oće pojest. Čekaj, evo vam, na. Medžet jedni, na. Na. Jedite, daj mi te plotove, molim te. Molim vas, dajte mi. Vidi kokoš, kam si ti pobjegla? Imaš medžet jedan da nahraniš moje slajmiće. Znači imamo 6 komada, ali mislim da neće biti dovoljno. Joj, još blizu smo. Samo nema, evo gled kogoš, dej, dođe ovoma. Kako ne ide? Dobro. E, a šta je ovo tu? A, range of fine, dobro, nema vezu. Evo ga plort. Ne, moram pazit kada ih hranim. Ne, pojedi neko. Dobro. Jo, bježe džubrat. Džubrat bježe. Dođe vamo. A, pa neš ti meni pobjeć. Ja, ima još koji plort. Ima. Dobro. Ima još koji. Plort demo. Ajde, još koji. Dobre, valjda je dosta ovih. Ovi dva će, valjda, 4 će biti dovoljno. Ma, bit će vraga, 4 meni treba još. Šta je ovo? Jo, novi slajmov ili neki leteći. Vidi plortovan. De. Dođi. Novi slime! Aaaa, nemoj te bježati! Ne. Što mi uzimate plotove? Dođi. Imamo novu vrstu slajma. Kako brutalno, čekaj. Pa daj, ima ovdje plotova. Ja budala zaboravio na to skroz. Šta je ovo? Jo, vidi ovog velikog! Jo, kako ću... Ako odem tamo, mogu. Dobro. Čekaj, imamo ovu... Šta je ovo, je neki veliki slajm? Large slimes! Ahaha! Moraćemo se kući. Šta je ovo, ljud?
Imamo neku mačku slajma. Čekaj, jel se vraća, vraća se kući. Ne, brže da trčimo. Ovo je brutalno. Čekaj, ovdje ćemo i baciti unutra. S ovima. Ne! Jo! Uf, dobro je, valjda je živo. Čekaj, imam tu dva plorta. Da ih to prodam, ja mislim da će biti dovoljno. E me zezaš. Čekaj, imamo još dosta. E, tako, sad možemo upgrade-at ovo. Tako da povisimo. Tako daj da povisimo. Okej. Okay. Purchase. Nice! E sad možete, e sad ih možemo pobacati ovdje. Kako ne idu unutra? A moraš ih ovako kad se, nemoj se zezat. A čekaj, a ovi leteći, oni imaju neki poseban. Dobro, valjda imaju neki poseban. Ne znam šta će biti sad, ali ja ću ih sad nahranit. Jao, oni će pobjeći. Oni treba, ja mislim, biti zatvoreni. Da, da, da. Čekaj, ajde vidimo ovu veliku da mačku pobacimo unutra. Dođi vamo. Dođi vamo. Čekaj, šta će biti ovo? Šta je ovo, raspuknu se! To je ovo bilo sad! Ljudi, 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 ovi meni, oni mene zezaju. Čekaj, dođi vamo, dođi ti. Nemoj bježat, čovječe. Vidi međe da jednom, dođi ti. Vidi, vidi, a šta se desi kad oni eksplodiraju? I šta je ovo? Moja farma. Gdje? Kad si ti pobjegao? Kad si ti pobjegao? Pa neš meni bježat. Gleda. Čekaj, ja mogu s njim se bacat. Kako ovo dobro? Okej, sad smo se vratili. Idemo sad prodati ove, znači, plortove. I oćemo, taman, to je to. Sad ćemo moći napraviti nove. Ali čekaj, a mislim da postoji nešto drugo. E sad, šta ćemo ovdje napraviti? Zapravo, ovdje ću postaviti ove. I odvuću što više mogu odavde. Čekaj. Koliko ću moć, znači sve ću ih daj, ostavi se, debeli, bježi. Uzet ću ove male. Ma bježte. Ove male, a ove velike ćemo bacit van. Zašto? Zato što dok ne napravimo veće staklo, znači, jel ovo, inače oni mogu preskočit. Mislim da je ovo dovoljno da ih imamo. Ovih običnih. I sad, one ćemo izbacit tamo van. Znači sve ću ih izbaciti. Ok. I sad ćemo staviti ove unutra. Tako da oni nam daju one posebne plortove i da budu skuplji. Jer oni lete. Ja mislim da oni sad više ne mogu preskočiti ovo. Ja se nadam i niko njim neće moći ući unutra. Ono što sam primijetio, šnitri moje, jeste da ovaj, da imamo i mapu koja je ogromna. Imamo znači brda brda stvari. Tako da će ovo biti ovo zanimljiv serijal. Naravno ako ćete ga podržat. Jer inače ovdje smo došli do kraja prve epizode. Napravili smo haos u našoj bazi. Kao što vidite, ja sam pobacao ove slajmove. Sve dok ne zaradimo poslije nove. Sve dok ne zaradimo još para. Ali trebali bi zapravo još uvijek mrku trebamo čekati, da. Morat ćemo pričekati hranu. Trebamo napraviti još farme, trebamo svašta nešto. Uglavnom, šnitri moji, ovdje smo došli do kraja ove epizode. Ako želite još ovoga, zašnitajte like. Ako želite, zašnitajte subscribe jer svaki dan izlaze videi. I naravno, nemojte zaboraviti da Kace vas sve voli. I hvala vam puno od srca na ogromnoj podršci. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. U sljedećem video, do tada, znate i sami. Veliki, veliki pozdrav.